Šta radiš? Ništa. Pa čoveče, blinka ti čovek, brate, kreni više. Vidim strašno na Valentan. Znači, molim? Vidim. Na Valentan, Marko, tebi to blinkanje u sabraću, kao nam je givanje ovako, razumno, šta se njemu uzvraćam malo. Pa pogledaj, ali... vamo, čovek te prešao s desne strane, psuje, vređa te. Sa desne strane... A pa vređa me, pa vidiš šta su muškarci, znači ja njemu ne uzvratim na to navalentno ponašanje i on mene odmah vređa i to sa desne strane me zaobilazi. Čoveče, svi to obilazi i vređaju te, pogledaj. Pa vidiš kako se žena osjeća u muškom svijetu i uopšte ne mogu više sad da vozim, ukočila sam se. Joj Bože, koliko kiše, vidiš ti ovo? Strašno. Znaš što sad radiš, koliko sam ja zapravo bila u pravu da se nakupuje Alfa? E se sećaš? Što? Pa prvo, pa to je nizak auto. Prvo zbog ovih rupa, a onda kad padne kiša, pa ti ne možeš bar u Alfom da pređeš. Evo sad kad budemo išli, vidjet ćeš koliko ljudi ona stoji na sva četiri da su pokvareni. Sve je neka Alfa. Sve je neka Alfa. Kad sam ja nešto razmišljala šta mi treba da kupimo. Pa šta si smislila? Brod. Brod? Brod. Sad ću ti ja mislim, to ti je sigurna investicija. Jer u Beogradu sve više, kako padne kiša, kao more. Ili pada kiša, ili sam asfalt se potapa. I tebi je brod buduća najbolja investicija. Čekaj, šta su tebi veše rekli? Koliko ti auto troši, ono? Šta kažu oni? E, meni je troši 9, a oni su mi rekli, kaže, nema šanse više od 6. Ali, pazi, ako isključim klimu, onda mi troši 7. A sam primetila da kad otvorim prozora, na primjer, taj i ovaj dole, onda troši oko 6,5. Mislim da bi me najmanje trošio kad ga ne bi upalila. Za još ovakvih videa, zapratite kanal, lajkujte, šarujte, klikajte, lagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.